Svemogući Bog kaže: kada ljudi vide tvoj mentalni stav, pomislit će da je došlo do velike promjene u tebi. Da se druže s tobom, osjetit će mir i radost u svojim srcima, a i oni sami će imati koristi. Kako se tvoj rast bude povećavao, tvoj govor i dela postajat će sve primereni i principijelni. Kada vidiš ljude koji su slabi i negativni, moći ćeš da im pružiš značajnu pomoć, ali ne sputavajući ih, niti im držeći predavanja, već koristeći sopstvena stvarna iskustva, kako bi im pomogao i bio od koristi. Tako se nećeš samo iscrpljivati u domu Božjem, već ćeš biti korisna osoba, sposobna da preuzme odgovornost na sebe i sposobna da čini značajnije stvari u domu Božjem. Zar to nije osoba kakvu Bog voli? Ako si osoba koju Bog voli, zar te neće onda svi voleti? Hoće. Zašto je Bog zadovoljan takvom osobom? Zato što je ona u stanju da radi praktične stvari pred njim. Nije sklona laskanju, Bavi se praktičnim stvarima i može da pomogne i da vodi druge govoreći o svojim istinskim iskustvima. Kada postoje poteškoće u radu crkve, U stanju je da vodi napred, aktivno rešavajući probleme. to znači verno obavljati svoju dužnost. Kako se tvoj rast bude povećavao, Tvoj govor i dela postajat će sve primereni i principijelni, kada vidiš ljude koji su slabi i negativni, moći ćeš da im pružiš značajnu pomoć, ali ne sputavajući ih, niti im držeći predavanja, već koristeći sopstvena stvarna iskustva, kako bi im pomogao i bio od koristi. Tako se nećeš samo iscrpljivati u domu Božjem, već ćeš biti korisna osoba, Sposobne da preuzme odgovornost na sebe, i sposobna da čini značajnije stvari u domu Božjem. Zar to nije osoba kakvu Bog voli? ako si osoba koju Bog voli. Zar te neće onda svi voleti? Hoće. Zašto je Bog zadovoljan takvom osobom? Ona je u stanju da pomogne drugima, da reše bilo koji problem. Zato što je ona u stanju da radi praktične stvari pred njim, Nije sklona laskanju bavi se praktičnim stvarima i može da pomogne i da vodi druge govoreći o svojim istinskim iskustvima. Ona je u stanju da pomogne drugima, da reše
učešće u radu crkve. U stanju je da vodi napred, Aktivno rješavajući probleme, to znači verno obavljati svoju dužnost. Reč 3 tom govori Hrista posljednjih dana. Život ulazak započinje vršenjem dužnosti.